Projekat Euteka, Evropska unija vaše biblioteci, okuplja biblioteke u Srbiji koje su posvećene tome da informišu građane u tim sredinama o Evropskoj uniji i o koristima i benefitima koje građani mogu da imaju od toga. U ovom trenutku ima 48 biblioteka, dakle 48 gradova, opština u Srbiji su biblioteke se priključile našoj inicijativi. To znači da ćemo u narednom periodu, tokom jeseni, će delegacija Evropske unije u svih 48 biblioteka formirati male informativne kutke o EU informativne kutke. Imaćete i u biblioteci u Pirotu, policu 100, stolicu, novi računar za korisnike, na kom će biti svi izvori na kojima se možete, građani mogu informisati o tome. Mi smo obišli više od 20 gradova tokom godinu dana koliko traje projekat i pričali smo sa građanima svih tih gradova o tome šta je to što njih zanima na tom nekom konkretnom životnom nivou. Naše iskustvo je da ih najviše zanima kako deca, kako mladi da studiraju na univerzitetima Evropske unije. U tom smislu smo i najviše takvih tribina i organizovali, ali ima tema kao što recimo preduzetnike zanima koje EU fondove mogu da koriste, poljoprivrednike uskoro takođe može da zanima. I ono što želim da kažem vama, da kažem građanima Pirota, jeste da obrate pažnju na to da mogu u svojoj biblioteci da nađu informacije koje mogu biti korisne u tom smislu. Ako imate decu koje treba studiraju, dođite pa potražite publikacije, potražite sajtove gde ćete naći informacije o tome. Mogu zaista naši studenti da idu u stipendije, u isplaćenost, mogu da volontiraju, mogu da stiču različite iskustva. Ako ste preduzetnici kojima su potrebna sredstva neke firme, potrebna su vam sredstva iz EU fondova i to je takođe, sve će biti više mogućnosti da se o tom informišete u ovoj biblioteci.